Ostaje Nikolić, replika. Ja stvarno ne mogu da razumijem pojedine ljudi. Kada se komisija nikada papir nije dobila je samo ovaj papir, opština predlaže za direktora i ništa više, nikakav drugi papir mi nisam dobila. Dajde da jedan predstavljamo da idemo neistini laži, tu govorimo. Nikakav papir, i koji smo, nismo bili svi sad, nije tačno. Niko je bili to. Zahvaljujem. Ja imam zaključak Komisije za kadrovska pitanja i radne odnose Skupštine opštine Srbobran, koji je većinom glasova utvrdio predlog za vršioca dužnosti između ostalog i direktora javnog komunalnog preduzeća. I to većinom glasova. Izvolite, ko se javi za reč? Izvolite, Zoran Mladenović. Na majke. Verujem svako radi odgovorno svoj posao i poverujem taktičku komisije da je većinom glasova usvojen ovaj predlog uz dokumentaciju koja je validna i potrebna za ovo imenovanje. Iz tih razloga mi ćemo podržati izbor gospodina Radetića za direktora Gradite. Hvala. Zahvaljujem. Da li se već drugo javlja za reč? Ako se niko ne javlja za reč, zaključujem pretres i pozivam da se izjasnimo u predlogu rešenja. Da li će direktor, samo pitanje, da li će direktor, budući direktor To mi ne znamo, zato što to i nije tema ove tačke dnevnog reda. Znači, zaključujem pretres i pozivam da se izjasnimo u predlogu rešenja o imenovanju vršioca dužnosti direktora javnog komunalnog preduzeća Gradite Srbobran. Ko je za? Ima li protiv? 4. Uzdržan? 1. Konstatujem da smo sa 20 glasova za, 4 glasa protiv, 1 glas uzdržan doneli rešenje o imenovanju Radetnog Đorđa, master ekonomiste, za vršioca dužnosti direktora javnog komunalnog preduzeća Gradite Srbobran.